Morano rat. Mirili su ih. Evo još jedan. Da, šta će biti? Nema tu odmah rat. Odmah mače tu vade. Ovaj neće se pomiriti. Vidi ovaj kako je mrk. Izgubi je. A pogrešno se ovaj prestrojio ovaj auto. Ej, trebalo ovamo poći. Evo ti ga na. Mora sad stajati na crveno, pogledaj semafor ovdje. A vidi turisti, samo što im je pokosi gore. A sad ovaj viče. Rad. Gel baba. A, to je za malo rat.